Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje emisije Showbiz. Za njega kažu da je potpuno izgubio zdrav razum nakon posljednjeg učešća u realitiju, a osim razuma ostao je i bez žene koja ga je nedavno ostavila. Koliko možeš da budeš, da kažemo, moćan, toliko stvarno možeš da budeš jadan. Nakon godina ćutanja rešio je da progovori o svojoj, kako on kaže, lažnoj diskvalifikaciji. Kad budem ja taj prvi koji će na televiziji da govori o tome. Tajna koja je strogo čuvana promenit će sve. Tvrdi da mu jedna televizija duguje 800.000 kada si ti tražio novac. Dobit ćeš krv. Da li je istina da u jednom momentu nisi imao ni za cigarete? Jeste, da, pa da, uzimao sam od oca i majke. Nema čega da se plaše. Znači da sve što nije zakonito i sve što je protivzakonito i da vam prete, da vam ucenjuju da će da vam otmu imovinu ili nešto, da u prvoj policijskoj stanici prijavi. Kad kažu, znaš ti ko smo mi? A znaš ti šta ja mogu? Ne, oni svi polaze od sebe da su svi sila neka. A mnogi kažu da je sve plod njegove mašte. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog i čuvaj me na ovom putu od zlih duhova i zlih ljudi i daj mi snage da se izborim sa svim nepravdama i neprijateljima. Amin. Amin. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Kao i svakog petka u 9 časova, eto, vidite vaše bliznakinje i uvek neke ekskluzivne teme, specijalni gosti, uvek nešto vanredno. E pa samim tim i vanredna emisija sa Aleksandrom Požgajem. Dobrodošao, Aleksandre. Hvala, dobro. Evo, dugo se, da kažemo, nismo vidjeli. Bio si kod nas u emisiji nakon diskvalifikacije i sve je to bilo divno bajno, ali sad nekako, ceo taj, rekao si da si u tunelu. Da li si izašao iz tunela? Pa, na izlasku sam iz tunela. Jel' tako? Pa nekako, jednostavno nisam gledao na neke stvari, onda sam se ubacio u taj tunel. Verovatno i to život ima uspone i padove. Tako da, doživio se jedan krah. Tako da, ali polako se sabiram, što kaže čovjek, i idemo napred da izađemo iz tog tunela, iz tog mraka. Ono što smo nazve primetile i što su sigurno naši gledalci primetili, a pratete, jeste da ti nosiš burmu. Da li imaš nešto da nam kažeš? Pa nisam ja ni skidao, znaš, jer ja sam i kad sam se odlučio da napravimo to venčanje i da se u crkvi venčamo, ja uvek se vodim time ako si što je svezano na zemlji, ali tako svezano i na nebu, tako u hramu, i ja sam se čuo i moj otac, sveštenik Vlada, isto sa mnom je razgovarao da malo i popustim ja određenu kočicu. Ja sam ponudio supruzi, imali smo nekih turbulencija, ja sam se iselio iz stana, ja sam otišao, mislim, niko nikog tu nije prevario, nego stvari jednostavno bila određenog nepoverenja i neke stvari su u kući krile od mene. Od tebe su se krile? Da, da. Šta se krilo? Supruga je nešto krila od tebe? Krilo se to da, navodno sam ja dugovao neki novac nekim ljudima. Razumete, neki 12.000 evra se spominje duga mog, za koji ja nisam znao. Znači, došli su ti momci iz Beograda, nisu došli kod mene da mene pitaju za taj novac, nego su došli kod moje tašte u Ivanjicu kući. Dobro. I pretili da će valjda nekoga da slome, da polome, parkirali su taj džip ispred kuće. Čekaj, kamataši? Da, nisu kamataši. Kamata je da sam ja uzeo od tebe novac pa vi daš na kamatu. Ovo su, ne znam šta, kako da nazovemo, reketaši. Dobro, reketaši. Jel' tako? Ne mislim koga da reketiraš, da li šta, na osnovu čega? Na osnovu čega šta će tašta, udovica? Mislim, poznaje. Znači, nisu oni došli kod tebe, nisu tebe zvali tvoj suprug, nego taštu? Taštu, oni su došli kući kod tašte. Oni nisu zvali telefonom da kažu Aleksandre, da li možda dugujete neki novac, ili pozvali su se na jednog kriminalca u Beogradu, navodno kriminalca, ja ne poznajem čovjeka, da ja njemu dugujem novac. Znači, tašta je žena primila tog čovjeka i tog nema i to sve u kuću. Da, te slike si ti objavljivao na Instagramu, ali nećemo da prvo su bile blurovane, pa onda da... Tako je, to je sve u policiji. Znači, ja sam to sve prijavio redovno. Policija se bavi time. Dobro. Tako da, isto, s obzirom da posjedujem kontakte i da sam nekada bio, jel' tako, i deo vlade. Da. Tako da obavestio sam direktno i ministra i ministra u kabinetu policije, koji su isto izašli u susret. Tvoja tašta dobija te pretnje, tebi se obraća? Ne obraća se meni, obraća se moje majci. Znači, sve se to krije od mene. Da. A gdje si ti za to vreme? U realitiju? Ne bre, u Beogradu, u stanu ili tu na relaciji Beograd-Šabac, Lago. Ja sam tu sve vreme. Da. Ja se krećem normalno, sedim normalno, niko me ne zove za nikakve dugove, niti bilo šta. Znači, oni ulaze u kuću kod nje. Ona žena krije od mene, dogovara se s mojom majkom kako da isplate to. Dobro. Znači, ja ne znam za taj dug. Znači, ona žena diže kredit od 700.000 dinara. Jer su je ovi prisilili, zvali telefonom, koliko sam ja kasnije saznao. Bilo je daj šta daš, samo daj ti pare, da. Znači, stisli su ženu, bili pretili, ona se i dan danas plaši. Trebala je policija da ih pohapsi sve, ali ona žena se uplašila da potpiše to iz straha. Taj papir jedan, gde se to dogodilo.
Znači, ja sam ovdje da kažem isto narodu da nema čega da se plaše. Znači, da sve što nije zakonito i sve što je protivzakonito i da vam prete, da vam ucenjuju, da će da vam otmu imovinu ili nešto, da u prvoj policijskoj stanici prijavite. Znači, mora da se vrati poverenje u institucije. Ivica Dačić odlično radi svoj posao ministra policije. Znači, odmah smo stupili u kontakt da vidimo šta se dešava. Ja sam kasno saznao, ona je već podigla 700.000, ali među vremenu sam ja digao i majku i oca, da im šta se dešava. Majka je moja trebala da založi kuću i da ona digne još jedan kredit. I to sve mimo tebe? I to sve mimo mene da ja ne znam. Pa to je strašno. Jer kao iz straha da neko nekome ne polomi 17 kostiju, neke pretnje, ne znam šta. Znači, to je sada sve na policiji sada. Ali meni nije, izvini, molim te zato što te prekidam, meni zaista nije jasno kako je moguće da tvoja porodica je to radila tebi iza leđa, ali ti ne znaš da imaš dug. Ja sam pre neki dan, to je pre puta u Crnu Goru, mi prisluškivali smo moju majku. Ja sam čutao, ja sam saznao umeđu vremenu. Znači, moja majka kaže, telefonom mojoj tašti, samo da njih dvojica odu u Crnu Goru, pa neka dođe da vidimo kako ćemo kuću da založimo. Znači, moja majka na telefonskom razgovoru govori da čeka, da se krije i od mene i od brata. Da odemo u Crnu Goru kako bi došli da procene vrednost kuće, kako bi se i ona zadužila da vrati neki navodno moj dug koji ja nemam. Da ne bi ti imao problem u smislu? Da ne bi ja imao problem, da me ne bi možda neko polomio, sačekao i ostalo, ali ja to ništa ne znam. Šta će moja majka i tašta? One starije žene, ova udovica. Kako ne, daj da spasimo dete. To meni moja majka kaže, sine, oprosti mi što sam ti to radila iza leđa i tebi i bratu, jer ja sam gledala tebe da spasem. Rekao, majka, ali od koga da me spaseš? Kad znaš kakav sam, ja ne prezam, ako dugujem, ja ću reći, ljudi, ja dugujem ovo, to je moj dug. Ako mi neko duguje, nemam problem, ovo sam što sam otpisao, otpisat ću vam dug. Ja nisam neko ko za te papire živi. Ja ću i zarađujem ih i trošim ih, ali volim da se zna na čemu spali. Ali kako si ti saznao za to, možeš da nam kažeš? Slučajno sam saznao. Otac se izleteo nešto u Šapcu. I onda sam ja čutao i prijavio sve to. Znači, nije moja ni Ivana ništa rekla, meni je supruga ništa rekla nije. Ona isto čutala. Pitanje je koliko je ona znala. Nije pitanje koliko je ona znala. Jer to je bilo kao da se sačuva moja glava. Od koga da se sačuva moja glava? Ja sam javno rekao na Instagramu, ajmo, imena, prezimena. Jel' tako? Imena, prezimena, ko si ti? Pa na kraju se javio taj čovjek. Kaže, uopšte da imam ja, ti meni, Aleksandre, ne duguješ ništa. Zvao me telefonom, na koga su oni pozivali. Kaže, svega mi svetoga, ti meni ništa ne duguješ. A ko su ti ljudi što onda traže novac? Pa to ćemo da ostavimo, da završimo policija svoj posao. A si saznao? Da, znam, da, imena, prezimena, sve, da. Ali tašta mora da potpiše taj papir da bi ih odmah uhapsili, a ona žena iz straha ne želi da potpiše, plaši se, tako da smo ostavili policiji da radi dalje svoj posao da prati. Da. A trenutak kada ti saznaješ... Mrak, pad, ne znam da li, ne znam na koga prvo. Ko je? Ne znam ko. Pa se pominju razna imena na koga se oni pozivaju. Ja dolazim do tih imena. Kažem ti ta jedno ključno ime. Mene zove telefonom, kaže Aleksandre. Pošto sam ja nazvao jednog prijatelja da vidimo da li ja stvarno tom čovjeku dugujem. Hoću da se moje majci i ocu objasni da li ja dugujem. Neću da moja majka i otac sumnjaju u mene da ja dugujem nešto. Razumeš? Ako druga strana sumnja, okej, u redu. Vi ste dozvolili, izreketirali su vas, uzeli su vam pare, jel' tako? Ne želiš da potpišeš, plašiš se, jel' tako? Ja neću da dam ovo što imam u Šapcu još za nešto što ne postoji. A da nije to neki dug koji si možda ranije, kad si živio tim porodičnim životom, da se je to negde zataškano, da ti, znaš, si razmišljao o tome? Jesam, razmišljao sam, ali ja se krećem normalno, svi znaju gde živim. Valjda bi došao kod mene, ako ja dugujem, ideš kod mene u Šabac. Da. Jel' tako? Kod mojih roditelja, što je normalno. Ili dođeš kod mene na vrata, pokucaš, Aleksandre, da vidimo šta ćemo za ovaj dug, ako ga ima. Ne ideš kod tašte. Kakve veze moja tašta ima sa dugom? Jel' tako? Nema nikakve veze, stresira se žena. Pazi, moj otac je policajac godina. I isto kaže moje majci. Moj otac je slučajno to načuo nešto, pa mi re. Da vidim šta može, jer ni on čovjek nije bio u kući. Šta će one žene dve briga, u smislu da sačuvaju glavu, to su uleteli ujutru, neplanirano, došli kod žene kao da će da lome kosti ako se ovaj dug ne isplati do tog i tog, a ja ne znam. Nije prvi put. Teško mi je zato što mi nije rečeno. Znači, ovo mi nije prvi put da se susređem s time u Beogradu. Znači, prvi put sam se susreo sa ovim vidom sličnim, kada su me zvali sa Novog Beograda, kad sam kupio tek stan u Beogradu. I banka je taj dan prebacila pare na račun, gde smo mi platili investitoru i ostalo što treba, da su me uveče oko 11 uveče zvali neki s nekog telefona, da mi traže 1.000.000 dinara
sutra u 12 časova kako bi živeo tu na toj lokaciji, jer to je njihov kraj. Ja fino pričam na telefon, ali su tad mene zvali na telefon. Ja se javio na telefon, rekao, ok, kažite mi ko je, koliko ja vama dugujem, ok, kad sutra u 12, dobro, jel može u 5 do 12 ja vas zovem, doneću ja vama novac. Ne, ja znam kako se radi. Sve ide fino. Naravno, ujutru se probudim, ja u UKP, u Vladu, završeno. 5 do 12, ne, završili. Da. Znači, završeno, ali kad mene zoveš, ja kad znam da ti ništa nisam dužan, to je prvi pokušaj reketiranja mene. Znači, da bi živeo na toj adresi. Ali zašto tebi neko želi da naudi? Pa ne želi meni da naudi kao meni. Nisam ja jedini primjer. Evo vidite, u tom slučaju su dva bankara iz banke te dobile otkaz, koji su radili u kombinaciji. Da. Znači, oni su dojavili kada je novac. Meni legao na račun. Znači, ja nisam jedini primjer u Srbiji. Znači, imate mnogo ovakvih slučajeva gde ljudi ćute. Gde se plaše za svoje porodice, za svoju decu, za sve. Znači, ja nisam jedini. Meni su i rekli iz policije da ja nisam jedini primjer. Znači, mnogo toga ima. Ali ljudi se plaše i ćute da prijave. Kad budem ja taj prvi koji će na televiziji da govori o tome. Da se ljudi oslobode, nemate razlog jedan jedini za strah. A sve zbog novca. A sve se vrti oko novca. Da, ali normalni, da kažemo normalni, ljudi koji su ljudi iz naroda, koji nisu poznate ličnosti poput tebe i koji nemaju veze sa politikom kao što si ti imao, veze sa politikom, imaju veći strah, jer ti imaš prosto kao javna ličnost, imaš veći uticaj na ljude, pa i više kontakta. Kako taj normalan čovek koji se sad plaši i trese u svom stanu, kako on da postupi? Da ode u prvu policijsku stanicu, verujte mi, i da prijavi slučaj. Policija će odmah reagovati. Ako je u Beogradu, on će otići do 29. novembra, ima odeljenje za iznude, zove se baš tako, ja mislim, odeljenje za iznude i ne znam kako, i da prijavi slučaj, poslije to preuzima UKP. Znači, da vidi šta je u pitanju. Znači, prvo se prijavljaju u odeljenju, u prvoj policijskoj stanici, iz policijske stanice te šalju u 29. U 29. se zadržavate neko vreme, razgovarate i posle vas šalju na UKP. I koliko to vremenski traje dok se ne reši? Vidite, ako vam uzmu novac sad ovaj, vi ste dali novac, to se traje 1 minut hapšenja. Znači, dovoljno je da potpišete da su vas došli, da su vas ucenjivali, da su vam pretili. Naravno, sve stoji u telefonskim zapisima, možete i da povučete, u transkriptima i ostalo. Znači, policija odmah hapsi. Znači, ovo što je bila tašta, moj primjer, to je jedan od primjera samo. Ja sam dao jedan primjer prethodni kada sam kupio stan. Znači, nepoznati broj, 23 časa uveče, zove me, ja se javljam, da mi tražim tada 1.000.000 dinara, da bi živeo na toj adresi u Beogradu. To je prvi slučaj. To sam prečutao, to smo uradili kako smo uradili, sve po zakonu, otišao, prijavio. Završili su, pošto u 5 do 12, mi smo nazvali u 5 do 12, njih su pokupili. Iz tog momenta. Jer ja sam potpisao. Ne razumete? Da, trenutak kada dolazi do razvoda, to je do ideje razvoda, jer niste još razvedeni, koliko sam razumela. Pa nismo, ja sam, tad prošao sam taj težak period sa suprugom oko toga. Ja sam se toliko razočarao u sve, da se to toliko krilo od mene, da se to, čak sam počeo da sumnjam u sve žive, ja sam se iselio stan. Znači, ja sam nazvao, bukvalno sam počeo da se sabiram u smislu da vidim ko mi je ostao od prijatelja da me pomogne. Pratio sam oba auta, sve što ima veze sa Ivanjicom, da sam uzeo na leasing preko njihove firme. Sve što ima ikakvu dodirnu tačku sam vratio. Ivana ti nije verovala? Pa u početku nije. I ona je sumnjala sad, da li je verovala majci. Ali ne možda kriviš? Ne krivim. Ja sam u početku je krivio, što mi nije verovao. Ja sam nju, moja greška. Jer znate kako, kad vas neko ujede, jel tako, kad ste ranjeni, a krilo se, vi sumnjate, ne možete, vi grupišete onda vojsku, grupišete policiju, grupišete prijatelje. Pa i nije naivna situacija, prosto nesvakidašnja situacija. Pa ali dešava se u Srbiji. Da. Ona se dešava u Srbiji i nisam ja jedini primjer. Imate mnogo primjera. Sada da odete po gradu da pitate mnogo ljudi, verujte mi. Imate firmi koje su reketirane. Kažu, mene nazovu, kaže, Aco, svaka ti čast. Koliko hrabrosti imaš da javno izađeš da govoriš o tome. Da li smatraš da ti Ivana možda nije verovala zbog tvog prethodnog života? Pa, ona zna da, mislim, ne zna zbog čega, da li, šta je u pitanju bilo, da li je to neki okidač, da li je ona bila pod tenzijom, nekom pritiskom, da ja ne znam, da se to toliko krilo od mene. Znaš... Ko znaš da su zapravo neko prošli još, a da ti ne znaš? Još, a da ja ne znam. I onda sam ja sve njih okrivio i napustio stan i ponudio sam mi razvod. Rekao, ako mi ne veruješ, ništa, evo ti papir, razvedemo se, ja idem svojim putem. Znači, nema potrebe više da pričamo mi bilo šta. Ja da vodim bitke s tobom i razgovore, da li ja dugujem ili ne dugujem i ko su ti ljudi, evo neka dođu. Ona odlično zna kako ja to radim.
Ja sam odmah prijavio. Znači, ti si taj koji je inicirao razvod. Jeste, tako je, da. Ja sam taj i povukao sam se. Onda sam počeo da otputujem malo. Bio sam u Emiratima, pa sam bio na Kipru i u Crnoj Gori kod svojih prijatelja da vidim gde ću da se smestim. Što kaže čovjek, jer ako nije Beograd za mene, onda bolje da idem na neko, drugo mesto. Da, a šta ti je Ivana rekla? Da li želi razvod? Ne želi razvod. Ne. Tako da, evo, vratio sam se iz Crne Gore. Eto, počeli smo da razgovaramo, ali ja nisam više isti. Ja nisam više isti. Jer ja više neću nikome da ćutim. Godinama sam ćutao ljudima. Godinama je bilo, ajmo idemo liniju manjeg otpora. Ajmo, da ne ulazimo u otvorene sukobe. I onda kad vidim da me tako uvlače u probleme, pa u suštini, znate kad mene nazove tako, kad kažu, znaš ti ko smo mi? Aj, znaš ti šta ja mogu? Aj, pođi ti nekad odosnoje šta ja mogu da uradim. Kad već tako zoveš. Da. Jel tako? Ne, oni svi polaze od sebe da su svi sila neka. Da. A nikad ne pođu od one druge strane da je ona druga strana sposobna da nešto uradi. Da. I tu se napravi problem. Dakle, ti razmišljaš sada da li da se razvedeš? Pa ne razmišljam, pričamo nas dvoje, znaš, razgovaramo. Da li ti želiš sada da se razvedeš? Pa ne želim ja nikad ne bih želeo u životu da se razvedem, znaš, ja samo moram da prebolim ovo sad što mi se desilo. Da. To iskreno pričam, otvoreno, znači, to šta se meni desilo, znači, to, ja moram to da prebolim, ja sam odmah uzeo rođenog brata za ruku, ideš sa mnom za Crnu Goru. Pa brate nikad neće izdati. Tako je, i pokazao se Nidža stvarno kao momak, momčina, prava. Da. Samo nemoj da ga slikaš više kako spava, molim te, da ga ponižavaš. Plam, čoveče, da me tako slika kako spavam. A ne. Nemo što se ti buniš, juče me okačila na Instagram kako spavam. A lepo, a ne ono... Znaš da mnogo sam vremena izgubio i u reality, mnogo sam vremena i na putovanjima. I nije me bilo. I zapostavio sam svoju porodicu u Šapcu. I onda sada gledam to da me nije bilo da pokušam da koliko toliko nadoknadim. Čekaj, da te pitam, vraćen dug? Koji dug? Pa taj dug. Gde su te pare što je tašta? Ne znam, tašta je dala tima i to je to, ostalo je na tome. Više ne znam ništa. Oni nisu više zvali po stanu? Ne, niko više nije zvao ništa. Znači tašta je vratila dug? Ja sam, da. Dug. Koji dug? Pa dobro, taj dug. 600.000 dinara su oteli od tašte moje u Ivanjici. Strašno. Na kraju je tašta rekla, valjda se uplašila žena da je dala svom sinu. Otkud znam više? Ja sam rekao, samo nemojte više, da bude da ja dugujem. Da. Znači, ako neko duguje, neka plati dug. Nemoj da bude da ja dugujem. I da vraćate moje dugove, a da ja ne znam. Jel ti više muka od te priče da si ti ta crna ovca? Ba, muka mi je više, pa ne mogu više, verujte mi. Znači, sve negde, ajde, prećutao sam mnogo puta i u sezonama u reality, i šale, ajde, da ponesem na sebe teret. Ali ne mogu ni ja više, ljudi. Da, što je mnogo je. Što je mnogo je. Znaš, ljudi misle da sam ja slaba ličnost, da sam dobar, da neću u konflikt. Ja sam dobar, ja ću te zlatom zlatiti. Što kaže moja kuma koja me krstila, po Aleksandru Nevskom, kaže, dođi mi u goste, bit ćeš ugošćen kao gost. Zlatom ću te zlatiti. A dođi mi mačem od mača ćeš da stradaš. Tako je. Tako mi je kuma kad me krsti. Da. Aleksandar Nevski, moj svetac zaštitnik, ja se rukovodim po njemu i istoriju odlično znam. Znači, ako mi dođeš kao gost, ja ću te ugostiti. I bit ćeš tretiran kao gost, ako ima zlata, zlatom ću te zlatiti. Ali dođi mi mačem, od mača ćeš da stradaš. Reality Imanje pratit ćete putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za Reality Imanje šaljite na imanje@hiveproduction.net. Ja treba sada da idem 15. avgusta za Crnu Goru da vidim da li ću potpisati dole za firmu da ostanem, da se bavim konsultingom, obukama, edukacijama, javnim nastupom. Dok ti si komunikativan, ti imaš dosta kontakata i mislim da bi mogo da se smestiš. Imam licence sve, ja sam završio MBA studije UBI-a u Briselu, imam Friedrich Ebert Stiftunga, ja sam preko 15 godina proveo na školovanjima. Dodatnim što se tiče fondacija, tako da imam sve licence moguće i diplome da mogu to da predajem i da održavam i znam taj posao i taj posao da radim. Volim i to ne znam. Tu se pronalaziš. Tu se pronalaziš. I to nije samo za političke organizacije, to je i za firme velike. Ko prati tvoj Instagram, mogo je da vidi da si ti otkrio, nisi do detalja, ali si otkrio da si dobio neke ponude vrlo primamljive koje si odbio, je li tako? Tako je, da. Pa ja bih volio da mogu da ostanem u Srbiji, iskreno ti kažem. Ali u ovome trenutku ne vidim sebe da mogu da budem toliko plaćen.
koliko mogu da budem u Crnoj Gori plaćen. Verujte. Znači finansijski moment. Finansijski moment i odgovara mi nekako dole klima, ono more, da vam kažem. Stvarno? Ma nemoj, kao posakao baš. Mi svake godine gledamo koji stan ćemo da kupimo u Crnoj Gori, svaki put kad odemo na more. Eto, kao klima. Evo ti sad imaš, evo ti kod Kotora, 1.500 evra ti je kvadrat. Pa pričat ćemo posle emisije, znači ja definitivno odlučujem da kupujem stan. Verujte mi, zidaju novi kompleks, ja sam išao da gledam, 1.500 evra je kvadrat. Eto, smeš. Sad u ovom trenutku, kod Kotora. Ti si nekako, na Instagramu kad čovjek gleda, deluje kao da patiš za ima. Pa naravno da pati čovjek. Naravno da pati. Ne, nego sad si rekao da pričate, razmišljate, ali da si ti jako povređen i treba ti da preboliš sve to i da prosto i ti donekle razmišljaš šta i kako dalje. Ali baš se vidi nekako da patiš. Pa ja ne krijem nikada. Ja kad sam srećan, ja kažem da sam srećan. Ja kada patim, ja kažem da patim. Kada sam tužan, ja nemam problem taj da podelim to. Podajuće emocije. Da. Ali jako čudno da ti nekome... Jel nisi dobio džabe titulu kralj drame u realitiju? Ali govorimo o tom dramskom momentu da ti nekome ponudiš razvod i onda ti posle patiš. Pa šta ću, kad sam doveden... Što kaže, hoće kaki, neće kaki. Pa, doveden sam u tu situaciju, da sam morao tako da reagujem i prema svojoj ženi. Mat pozicija. Znači, to ti je poslije kad te sateraju za zid i kada ne znate kome više da verujete. Jednostavno ne znate. I onda i sada sve dovodite u situaciju da se odlučuju. Na osnovu njihovih odluka vi vidite ko je tu, ko nije. Viš kakav manipulator, čovječe. Reality Imanje pratit ćete putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality Imanje šaljite na imanje@hiveproduction.net. Čovjek kad je, ono što kaže, prespoji ga, kad dođete u tu situaciju koju sam ja više da ne možete da trpite to, vi idete do kraja. Ja sam isto rozeca. Ja, koliko možeš da budeš, da kažemo, moćan i u medijima i sve to, toliko stvarno možeš da budeš jadan. Što se tiče onih društvenih mreža, ja moram da pročitam njegovu objavu koja je bila, žene danas više ne dobijaju takve poruke, iskreno ti kažem. Iskreno, takve poruke danas muškarci ne šalju. Ajde, čujem. Kaže, koliko sam je samo voleo, da sam zaboravio da volim sebe. Sada mi se vratio osjećaj da volim, mislim na sebe, maštam da imam ponovo velike snove, ideje, noću da čitam i pišem, da budem sam, ali srećan. Srećan sam, ja imam san i ja to mogu. Da. To je napisao. I ovo, obavezno, šta ti je život? Nećemo se ni pozdraviti, ali čekam vas ako rešite neki dan da me obiđete. Neka vas anđeli čuvaju. Znači, kad si posljednji put dobila ovakvu poruku od muškarca? Ja, posljednji put kada je baš nešto ozbiljno Ne, zato što ja sam u to, njih dvoje su moj život bili. Shvataš me, ne znam šta, kako, njoj da treba nešto ja, ako nemam, ja ću da ga stvorim. Da, da. Razumeš, ja sam u tom trenutku toliko bio slomljen. Veruj mi da ja ne znam kako to da vam opišem taj osjećaj. Kada nekome kome ste dali život svoj, ja sam zaboravio na sebe, verujte mi, ja sam mnogo stvari u životu sebe stavio po strani da bi njoj ugodio. Pa to je ti si zapravo se osjetio izdanim s njene strane što ti nije poverovala, a nisi sagledao realnu situaciju da postoji šansa, ok, ajde da stavimo karte na sto, u redu je što mi ne veruju u ovom trenutku, nego si bio besan. Besan, ljut, povređen, sam ja sve dao. Veruj mi, ja sam sebe stavio po strani da bi njoj. I sve je bilo za nju. Da. Verujte mi, sve u životu, venčanica ova, sve, ne mislim materijalne stvari, nego sve je bilo za nju. Samo da njoj bude dobro. A ja, okej. Pa ne bi ja gulio tolike realitije. Pa slažem se, ali obično muškarci kad pošalju takve, kad padnu toliko na dno, što se kaže, znači da se nešto ozbiljno zeznuo. Ne, nisam ja ništa zeznuo. Da li si je prevario? Ne, nisam, ne, i ona će vam to reći isto, ne, nije bilo prevari. Nikad to nije bila opcija? Nikada to nije bilo. Upitna ljubav, nikad? Nikada. Jer jako je čudno, vi ste relativno skoro i venčali u crkvi, ili tako? Jeste, ali 7 ili više godina smo mi u braku. Da, to znam, ali mislim na crkveni moment, tako? Jeste, tako je u avgustu. Pa ne bi se ono u crkvi udozvali. Prosto je sad bio šok. Ne, i otac je sa mnom razgovarao, sveštenik, i upravo je on. Ja sam bio tada besan, ranjen, sa svih strana izranjavan. Znate šta je, ne mogu ja vama to, ne želim nikome to u životu da prolazi, verujte. To što sam ja prošao. I onda šta ću ja, takav sam čovjek, ja podelim. Da mi bude lakše. Da li sam jadan, da li nisam, verovatno je. Sad iz ovog ugla kad gledam, ja jesam jadan. Kad gledaš tako, ali znaš šta, niko ne pokazao toliko emocije kao ti. Ali ljudi, to sam ja. Da. Ja jednostavno to sam.
Jer muškarci su danas uglavnom iskompleksirani. I oni neće da pokažu to emocije. Neće, pa on će na silu da tera da je srećan, da je cool, da je, kako kažu, ono, ne znam, imaju svoje neke... Ja pošteno kažem, ja kad sam na dnu, ja sam na dnu. Ja kad mi treba pomoć, ja zovem u pomoć. Ja vičem, potrebna mi je pomoć. Da li možeš da me poguraš, da li možeš da me pomogneš, u problemu sam. Isto tako i mene nemam problem da kažem ja sam dobro, ali tebi treba pomoć sada. Kad vidim da je neko od mojih prijatelja loš. I koliko skače njih u tim situacijama? Ma, par njih je samo skočilo, ali ozbiljnih ljudi. I hvala im na tome, što kaže i Bogu hvala na tome. Ko se našao tu, svaka čast. Ja nisam očekivao koliko se njih moćnih našlo iza mene. U tom momentu tog udara, kako sam ja to objavio da se javi da pomogne. Ali sami od sebe, da ih ja ne zovem. Da li je istina da u jednom momentu nisi imao ni za cigarete? Jeste, da, pa da, uzimao sam od oca i majke. Baš zato što sam se povukao. Sve sam ostavio. Ja to ne krijem, to, mislim, ali sam stao brzo na noge. Ali neko ko je negde poznat da uvek ima novca i prosto živi na nekoj visokoj nozi, dobrodošao u svim klubovima, uvek u centru pažnje, spada na to da nema za cigarete. Dobro, to je trajalo 2-3 dana. Da li, mene zanima taj moment kako si ti u tom momentu osjećao? Pa došao kod tate i mame, rekao, ljudi, tako i tako stoje stvari. Šta će roditelji, ko roditelji, ja sam... Naravno. Ali nije ni bitno to kako si pao, kako ćeš da ustaneš. Tako, ja sam brzo ustao. Nema to, evo me. Opet imam auto, opet imam sve. Opet su to hvala, drugari su tu, idemo more, i to je to. Opet je to tu. Znači, ja sam pao, ja sam udario, razbio se i ja sam odskočio. Tako je. Ali to je taj moment pada. Radi se na pomirenju sa Ivanom, idemo ponovo posao. Sada kada ja dolazim sebi i kada neko vreme provodim ovdje u Beogradu s njom, vidim da sam ja možda pogrešio što sam tako impulsivno, ali moralo je tako biti. Da bi se stvari složile na kocke. Izgleda nije moglo drugačije. Mora da se stiša sve da bi moglo lepo da se trezveno i priča i razmišlja i da ne bude osude. Tako je, žao mi jedino što sam izgubio kontakt sa Ivanjicom, tamo više zaista, i njih sam iskreno voleo mnogo i sve, ali tamo više neću da idem. Rekao sam supruzi, to je to. S tim sam završio. Znači, i to se me, jednostavno smatram da sam kako izneveren u nekom smislu. Kako smatraš da će to funkcionisati ako komuniciraš sa Ivanjinom porodicom? Pa, neko dođu oni u Beograd, ne moram ja već tu u Ivanjicu. Ali ko je na koga tu ljut? Oni na tebe ili ti na njih? Ne znam, u ovom trenutku ja sam to završio kad nije htjela da se potpiše taj papir, da policija reaguje, onda se ona je straha, oni su meni slali poruke da su uplašeni, da ne smeju, da prijave policiji, da, znaš, ja sam onda tu rekao, dobro ljudi, šta ja vama da kažem drugo? Mislim, čiji ste vi dug vratili, šta ste vi vratili? Neću ja, znaš, bitno mi je da sam se očistio da ja ne dugujem nikom ništa. Ali ispalo kao da su oni svalili, to je Požgajev dug. Da, pa to izgleda postalo normalno. Pa to je problem, zato što ti zbog te neke tvoje burne prošlosti... Jeste, neko se našao tu tako... Da, i onda nastavi predrasude. Tako je, balaže, kažu, vidi ga 100% dugo. Ja verujem da se gomila gledalaca koji nas u ovom trenutku gleda, kaže da si ti to zapravo uradi, da si ti dugovo i da te porodica vadila. Jer prosto ljudi imaju predrasude o tebi, ne znaju tvoje strane. Ne znaju, ja reagujem odmah. Ja kažem, dajte mi jednog normalnog da će da mu pozajmi 12.000 evra da ne potpiše na papir. Ko deli te pare tako? Pa dobro, to je stvarno. Ajde, pričamo otvoreno. Ja ne krijem kad pozajmim, to je 500.000 evra negde, pa prelomim, pa vratim. Ali to je u okviru porodice. Ali nađete vi meni nekoga ko nekome bez, kao što kažemo, zaleđene hipoteke, kako god nečega da. Nekom danas 12.000 evra, pa taj nije normalan. Pa čekaj, ali ako su to reketaši, šta će im potpis? Pa nema ga, zato ne postoji na papiru da ja dugujem. A šta će njima potpis? Pa i ne treba. Njima ne treba ništa izgleda. Pa sad im ne treba, sad su dobili pare, tako da samo nek ne diraju porodicu i nek ne diraju taštu i majku. Neće više. Sad to, policija je preuzela taj postupak. Eto. Sad prelazimo tamo na sledeću temu koja je takođe buknula, što kažu u javnosti, a to je da si ti u jednom svom oglašavanju na Instagramu rekao da ti zapravo nije smelo da se dogodi da budeš diskvalifikovan zato što ti se ponovo pojavila neka promena. Da. Pa ja sam tamo bio 12 nedelja, da vam kažem iskreno. Pričamo otvoreno. Ja nisam diskvalifikovan. Mislim, diskvalifikovan sam na televiziji. Ja sam samo pušten na lečenje, na bolovanje. Znači, ja sam se vratio u zgradu televizije i doneo papir od doktora, da je rekao da budem pušten na kuću lečenja. Ili da se zadržim na klinici. I oni su mene pustili. Šta se dogodilo? Znači, nakon što si ti, da kažem, pobedio kancer,
dešava se mnogo toga. Smršao sam preko 20 kg, imao sam neko zadebljanje, bio sam kod radiologa, bio hirurg me pregledao, jer to je za 12 nedelja preko 20 kg smršati, nije normalno. Nije zdravo, da. I što kaže i hirurg i radiolog kažu, Aleksandre, ovi uslovi za vas nisu normalni. U ovom trenutku naglo ste smršali, imate neko zadebljanje na debelom crevu, pokazuje skener, nije ništa strašno, imali ste kancer, naša preporuka je da vi napustite to. I mi ćemo kao doktori, naša obaveza, što on kaže, i moralna i ova druga, da mi potpišemo vaš otpust, jer mi ne možemo da garantujemo za vas da ćete biti zdravi tamo. Tako da i oni mene pustio na kućno lečenje. Da, a zapravo da li sve u redu sad? Jeste, sve je u redu, jedno što ne mogu da se ugojim. To je jedino. Pa dobro. I dobra stvar je što sam rekao, sam ti ostavio alkohol, legnem ako ne izađem uveče. Ali čekaj, znači to je lažna diskvalifikacija? Pa nisam, oni su me diskvalifikovali. Mislim, oni mene ne mogu da tuže, zato što sam ja na bolovanju, je li tako? Da. Oni imaju papir uredno, na klinici stoji da sam ja... Znači ti ne duguješ 50.000 evra? Ne, ja sam njima otpisao 800.000 dinara što im Ali kako onda oni tebi duguju? Ajde to nam objasnim, to je jako konfuzno. Pa imate nedeljni honorar, je li tako? Brojite nedelje puta to, oduzmete kazne. Oni su meni, ja uvijek priznajem, uplatili pred ulaz, unapred. Ja uvijek uzmem unapred, jedan deo. Znači, to je bilo 1.400.000 dinara su oni meni uplatili. Ostali su mi, kada to odbijemo, još 800.000. Oni ne žele. Ja sam potpisao da se odričem tog dela honorara. I to je to. Pominjao si stvari, dokumenta. Sve je na televiziji. Oni to meni ne žele da vrate. Ja ne znam šta je problem. Jednom me nazovu, sve je normalno. Aleksandre, završava se reality. To, pred finale, dođete po garderobu. Sve u redu. Onda me drugi dan zovu, kao da me ucenjuju nešto. Kao nećemo ti dati, kao, jer nećete dati? Ne morate. Dosta se govorilo i o tom odnosu sa tvojim bratom. Da je, ti si sam izjavio da je on baš dosta toga prošao loše zbog tebe. Da. Šta je on to prošao zbog tebe da je... Mnogo stvari je loši prošao taj teret, što sam ja otvorio jednu priču bio njegovog života javno. On je poneo veliki teret, to ja nisam bio svestan u tom momentu. On se mnogo napatio zbog mene. Jer mnogi su ga gledali... Pričao neke stvari koje on nije želeo da se zna. Između ostalo, ali šta je druga strana? Mnogi su ga gledali kao manje vrednog. I on je patio duboko u sebi. Pa kako ti ne možeš vidjeti tvoj brat? Pa kako ti ne možeš vidjeti tvoj brat? Nas dvojica smo tek sada, posle koliko godina razgovarali otvoreno o tome, da ja vidim da se on propatio zbog mene. On je to sve duboko čuto i držao u sebi. Pa zapravo je trebalo da dođe do tog razgovora, jer i ti u prošloj emisiji nisi teo nešto mnogo da govoriš o tome. Tako je, ali nismo nas dvojica smo tek sad kad sam proveo posljednjih par mjeseci u Šapcu, 2-3 mjeseca, ne znam koliko, slagaću te, jer meni je to sve kao jedan dan, jedan san. I ovo što smo proveli u Crnoj Gori, smo imali prilike da razgovaramo. Brat i ja, znači evo ja imam 40 godina koliko on ima, 88 godina. Nas dvojica smo sada tek seli pošteno razgovarali, da je on meni rekao tu si grešio, to je meni nanelo. Šta ti najviše zamerio? To me zanima. Pa najviše mi je zamerio to što, kako to što ja volim to eksponiranje, što sve delim sa javnošću. Šta, konkretno, pa kad kupim auto što okačim da sam kupio, kad sam dobio poklon što, kad sam nekom nešto poklonio, kad sam tužan, kad sam srećan, jer svi to gledaju kroz njega. Njegovo okruženje to gleda i u njega. I uvijek ga pitaju što ne ideš sa bratom, pa što ti brat ne pomogne, pa razumeš? A on to čutao, on je onako ponosan. Ratoboran, znaš, neće on to nikada. I sad, kad smo tek malo vremena odvojili, razgovarali smo na tu temu. Zašto se ljudi uporno vraćaju u taj reality? Evo, ti si konkretno izjavio da su tebe izbacili kao krpu. Pa dobro, misli, kao krpu... Što se vraćaju, ajde? Pa kao krpu su me izbacili u smislu da neće da mi se jave da mi vrate garderobu lični dokumenta. To se vodi kao krpu si izbačen, je li tako? Znaš, nije meni... Pa vraćaju se zbog novca. Znači, eto, vraćaju se zbog novca i što nemaju život napolju. Ništa drugo. Ili... Ne znam šta treće može da bude. Neki provode godinama tamo. Ja se iskreno plašim da uđem ponovno. Ne bi ušao, jer se ja plašim da ne obolim tamo. Jer ja kad vidim one poglede obolelih, oni su ljudi oboleli koji provode nekoliko godina tamo, bez prestanka. I kad vidite njihove zaleđene poglede, bez emocija, to su rasturene porodice. To nema ništa napolju. Jel' tako? Pričamo otvoreno. A svakako da tebe reality upropastio i porodicu i donekle ukaljao tvoje ime? Ne mislim. Ja se to držim, što kaže čovjek. Ne mislim konkretno sad na ovaj, nego mislim i na prethodni? Ne, na prethodni mislim, ne. Ne mislim ni na ovaj, ni na prethodni da sam ja nešto narušio. Ne ti, reality? Nije, kao reality? Ne, apsolutno ne. Nekako reality iz tebe izvučeno najgore i možda i isplivaju neke stvari koje nisi želeo. Ti si komentarisao i oglašavao si se za medije, baš kolegama si dao intervju vezano za Aneli. Da.
Ti sada provodiš vreme sa njenim, da kažem... Drugom. Pa drugom, Ali da. to je Ali bilo je dosta priča vezano s to da je tu nešto bilo. Gledajte ovako, Ivan je moj drugar. On je relativno skoro izašao iz zatvora, je li tako? Jeste, tako je, da. On je relativno skoro, evo, tu je sad, je li tako, na hajpuje, zajedno smo došli. Zato je sve jedna priča, ne znam da bi znala. Mi smo, Ivan i ja smo lepo živjeli u Emiratima, smo živjeli zajedno. To je život iz snova. Ivan je drug, verujte mi. A ja nisam ni sreo Aneli, verujte mi, ali znam da je on bio s Aneli i ovo sada da je bilo u finalu i da su se družili, ja to znam. Jeste, on je nju sačekao, da. Jeste, tako je. Sve ja to znam, ali to nema nikakve veze. Aneli i ja nismo u nikakvim odnosima, niti smo prijatelji, niti drugovi, niti smo bili, niti ćemo biti. Razumeš? To je Ivanova stvar sa njom. Neka radi šta hoće. Sigurno imaš svoj stav. Moj stav? Pa vidite, Ivan i ja smo sami, nije Aneli sa nama. Znači, Ivan i ja možemo da provodimo vreme i kod njega u restoranu, sada otvorio restoran na Novom Beogradu sa prijateljima. Znači, ali nije Aneli tu. Tu sam ja i moj brat rođeni ili je tu bila Ivana pre neku noć i ja, na večer. Ivan. Tako da niko više nije bio tu. Ali s obzirom da se on povezuje sa tim Dubajem, da ti imaš veze sa Dubajem, da li ti znaš neke informacije o reality učesnicama koje su u Dubaju? A sad će da ti kaže sigurno. Ja mogu samo lepe reči da kažem za Ivana. On je jedan mango i šmeker je i hoće da podeli i hoće da da. Ma ne kažem protiv Ivana za reality učesnice. Pa na to su i mnoge kod njega se javljaju mu se. Same one njemu pišu. Da li je istina da je Ivan dao Aneli karticu i keš i sve i rekao evo ti radi što hoćeš, jeste, shopping? Jeste, da. Da li je istina da su se oni upoznali preko društvene mreže i da je ona bukvalno preko noći otišla s njim za Dubaj? Da. To nek vam Ivan poslije sam govori detalje. To je ono koliko ja znam. Ivan je galantan jako i on stvarno Aneli, koliko sam ja razumeo, gotivi voli. Mislim, njegova stvar. Mislim, svaka čast Ivanu. Svaka čast Ivanu, ali mene zanima taj moment kako ti komentarišeš takve devojke. Ma, ja sam to već rekao u reality, to je za mene... Ne bi komentarisao uopšte. A što? A što me čovjek se miri upravo sa ženom, koja nije uopšte iz sveta reality. Dobro, žena jedna je Amina, ali mene zanima kako ti komentarišeš takve devojke. Pa ja kad sam bio mlađi voleo sam tako. Jesi se tako davao kartice? Kako ne, pa jedno. Kako ne? Eto dakle 12.000. Eto dakle dug. Eto 12.000. Ivana, sve okej, ovo bilo pre. Ja ti to rešila odmah sad. Ali malo ko zna da si ti i Ivanu upoznao u Dubaju. Jesam, da. I to preko Ivana sam je upoznao, da. Pošto je Ivanova kuma, stewardesa isto, i one su dolazile, pa smo izašli zajedno, bili na plažu, na Šišu, pa smo išli na safari, tu sam ja nju upoznao. A ja sam se zbog Ivane vratio iz Dubaja. Ja sam ostavio garderobu, su tamo u Emiratima bio, i PlayStation. A kako tako fine normalna? Ako si ostavio PlayStation? PlayStation mi je najžalije, još ne mogu da ga prežalim. Ozbiljna žrtva. Da. Ali kako tako normalna devojka poput Ivane je u Dubaju? Ljudi stvarno imaju predrasude u Dubaju. Stewardesa bile su na letu Abu Dhabi, onda su imale dan slobodan, kao kad leti za New York, pa ima 3 ili 5 dana. Razumete, ne vraća se odmah kad su ti letovi. Ona samo kad je po Evropi vraća se odmah, ide nazad tamo. A kad je tako, i tako smo se mi tamo upoznali. One su došle... Nije mi to upitno šta će stewardesa u Dubaju 3 dana. Meni je upitno Ivan. Šta će ona sa Ivanom u toj priči? A zato što je njena koleginica s koje su bile njih 4, kuma Ivanova. Oni su kumovi. Sve nešto povezano. Da, i onda je to po istoj udata, devojka ima 2 dece. Imanje pratit ćete putem kablovskih operatera širom Balkana. U Srbiji putem MTS kablovske na kanalu 146. Možda niste znali, ali vlasnik i direktor najveće produkcijske kuće na Balkanu, Saša Mirković, dobitnik je nagrade Beogradski pobednik. Naše glavno oružje je ljubav i prave vrednosti. Prijave za reality imanje šaljite na imanje@hiveproduction.net. Jako si vezan za svog psa i mnogi komentarišu zato što, eto, još uvek se niste ostvarili kao roditelji, da zapravo je Lord simbol vaše, kao da kažemo, deteta ili nešto što zajedno gajite, čuvate. Ja njega i gledam tako. Neko će reći da je to bolesno, neko će reći ovi što imaju pse kažu to je normalno, ovi što nemaju, oni kažu da sam bolestan. Mislim, ja prihvatam svaki komentar. Ali jednostavno ja njega volim, ja ne mogu, pa ja njemu kuvam, pa ja idem njemu kupim džigericu. Pa taj osmeh njegov kad vidite, on sve razume. Nema, to ti muškarci navikli da im jedeš džigericu i onda prosto on mora da da džigericu. Ne vredi. Mora da da. Šta ćemo tu je, volim ga, ne vredi. Pa jes. Ono što je također interesantno, moram da ti pitam da li postoji tu neka simbolika, a to je da si baš na Vidovdan odlučio da se razvedeš. Pa tako se pogodilo. A pogodilo se? Pogodilo se taj dan sam baš bio, baš mi je loše. Taj dan sam ostavio te papire, rekao, evo ti potpiši. Izašao, bio sam u Šapcu već neko vreme, ali taj dan
dan pre toga je bila rasprava teška. Da. I onda sam ja, meni je bilo do ovde više, rekao ja ne mogu više se svađam, da se raspravljam, da se ubeđujem. Jedni veruju ili se razvodimo. Ili jeste. Ili gledaj šta ćeš. Da, ili ideš sa mnom dalje ili ideš svojim putem. Tako je. Dobro. Jer došli smo do tu situaciju da ne možemo. Da. Nema gde. Da, jel si izgubila ta bliskost? Pa nije se, pa sad radimo, vraća se. Jer ja se dosta zahladneo. Ona nije, ona kad me je videla kad sam došla iz Crne Gore da vidim Lorda, ona je mene zagrla, stegla. Tako nepreplano, svež, naspavan. Bukvalno kao, da. Ja sam najviše besna na dečka kad se vrati s mora, znači to mi je najgore. Crn lep, gotovo. Tako da kada, znaš, ali ja sam malo sada dosta onako hladniji. Još uvijek onako na oprezu, što bi čovjek. Da. Dobro, sad ćemo da uradimo jedan presek, pa idemo na ove teme, pa idemo na prvu rubriku, a to je Bliz Quiz. Bliz Quiz je negde, kako da kažem, skup vrlo inteligentnih pitanja koje sastavlja čitav niz i tim ljudi na televiziji, ali pošto ja vidim ovdje da je Miljana stavila da je to malo korigovala. Naravno, da, apsolutno, ja sam da shodnate na našoj temi, da današnje ne mogu da ga pitaš koje je boje nebo, zato što želim da čujem drugačije mišljenje, jednostavno, razumeš? Znači, manipulišeš emisijom, čiji sam i ja autor. Tako je, a pošto je Požga manipulator, onda smo i mi. Dobro. Idemo na prvo pitanje. Prvo pitanje. Šta je gore, doživjeti neuspeh ili nikad i ne pokušati? Nikad i ne pokušati. Moj život je sačinjen od niza neuspeha i od niza uspeha. I ne bih znao da se radujem uspehu da nisam imao neuspeha. Znači, prvo moram da se polomim da bi bio srećan nekom novom uspehu. Jes, pa ne bih znao da budeš srećan ako ne uspeš šta je nesreća. Vidite, život je sačinjen od najdužeg perioda nesrećnih dana i dosadnih dana u životu, ili teških dana i problema, a malo je sreće. Zato se to zove srećni dan. Ja sam videla jedan komentar na Instagramu. Ja ne znam da li je ovaj čovjek lud ili je lud što ovako iskreno priča. Da, bit će da je hrabar. Ja idem na sve ili ništa u ceo život. Ako uđem u neki posao da radimo, u odnos ljubavni ili bilo šta, ja dajem sve. Pitaću te kada dobiješ dete. To jeste. Ja bih voleo da ga dobijem. Hoćeš. Da će Bog. Drugo pitanje, da možete promeniti jednu stvar na svetu, šta bi to bilo? Jednu stvar na svetu? Da mogu da promenim. Ukinuo bi reality za uvijek svuda. Reče on i potpisa ugovor. Da. Sad je kontradiktoran. Ide protiv sebi. Idemo za sve i ništa. Da. Pa ili ulazim ili ne ulazim. Tako je, da. Treće pitanje. Da vam preostaje još samo par godina života, šta biste promenili da iskoristite to vreme najbolje što možete? Radio bi na detetu. Znači da dobijemo to dete. Ali znaš da sam znala što da odgovori? Pa to mi, ne mogu ja. To je nešto što mene jede noćima kad legnem da spavam. Kako da ne mogu ja taj osjećaj kad legnete sami sa sobom, žalite, 40 godina imate, a nemate još dete. A se razmišljam da usvojite dete? Pa nismo, mi možemo, verovatno i da dobijemo. Ali niste radili na tome? Ali kako kad ja provedem tolike godine u reality, ona na letovima? Da, dobro, ja sam mislila da je problem. Ne, nije toliki, to razmišljam i nemam ja problem ni sa tom opcijom da usvojimo dete. Da. Ali to je ono što mene muči kad ja noću legnem, ja najiskrenije pričam. Znači, 40 razmišljaš, 40 godina imaš, pa šta si napravio, kome ćeš? Znaš, nemaš dete. To je nešto što me ono jede sada u posljednje vreme najviše. A ti si uradio također i tu kontrolu nakon operacije. Da, sve u redu. I tebi je doktor rekao da je što se toga tiče sve okej, ti možeš da imaš decu. Jeste, i može i ona, ali otprilike ne trudimo se dovoljno ili nije dobro, nije možda ni bio tajming, jer ne bi se... Ja mnogo godina sam proveo reality, 4 sezone. Vas treba zaključati u apartman. A verujte mi, 4 godine mnogo. Pa jeste. Sljedeće pitanje. Kada biste malom detetu mogli dati samo jedan savjet o životu, koji bi to savjet bio? Jedan savjet o životu, da je nepravda sastavni deo života i da je prihvati. Znači da ne bude borac protiv nepravde, jer toliko je nepravde i samo će sebi narušiti sreću i zdravlje i bit će nesrećan ako se bude borio sa nepravdom. Nepravda je sastavni deo života i bolje na vreme naučiti dete da je nepravda sastavni deo života, nego ga učiti od malih nogu da se bori protiv toga. Šta bi odabrao? Da izgubiš sve svoje dosadašnje uspomene ili da ostaneš bez mogućnosti stvaranja novih? Da izgubim sve dosadašnje uspomene. Jer ja uvijek težim ka novim. Zato uvijek otputujem na novo mesto, zato otputujem na novi razgovor, zato uvijek žudim za time. Znači, ako moram da biram da sve staro izbrišem i idemo ka novu. Je li to sada zbog situacije u kojoj se nalaziš ili generalno? Ne, generalno uvijek.
uvek. Znači, nemam taj problem. Znači, sve to možemo da izbrišemo i idemo ka novom. Jer znam šta je bilo, šta imam potrebe da skupljam uspomene. Bolje da idem ka novim, ne znam šta me čeka. Tako je. I poslednje za ovaj Bliz kviz. Koje je najvažnije obećanje koje ste sami sebi dali? Pa da ćeš pobediti sve, kao što sam pobedio tumor, odnosno rak, kao što sam sve pobedio, borbe koje sam imao, bitke koje sam bio izazvan, tako ću pobediti sve. Što mi se stavi da moram da učestvujem, ili. Znači da idem ka pobedama. Tako je. Znači ne dozvoljavam sebi neuspeh i poraz. Znači život je sastavljeno niza bitaka. Znači nije i onda na kraju, jel tako, ćemo da vidimo. Ako je izgubljena bitka, nije rat. Nije rat, tako je, to je samo izgubljena bitka, idemo dalje. Nije mi prva ni posljednja. Tako je, normalno. Hajde, idemo na sljedeću rubriku za večeras, a to je Blizazov. U ovom Blizazovu to do sad nismo imali u show Blizu. I imali smo razne blizazove, od Kama Sutre, kockica, od pevanja, pa padali su nam u nesvest, gluma, sklekovi i ne znam šta. Ono što mnogi za tebe komentarišu, a to je da te je zapravo loš način života odveo u bolest. Bolest te je odvela na oltar crkve, gde si našao spas. Tako je. Ja bih voljela sada, što su mnogi tražili od nas, da ti nama izrecituješ, da kažemo, molitvu koju najviše koristiš. Može. Neka to bude blizu. Naravno, neka bude ovo i za narod. Vidite, Oče naš je nešto što svakodnevno koristim, to svi većinom i znamo. Psaltir je nešto što čitam, Psalam 90 za zaštitu, njega čitam 3 puta na dan i 10 psalama dnevno čitam. Ali ajde neka bude ova koju koristim svakodnevno i dok vozim auto, dok se krećem i ostalo, kad ležim da spavam. Kažemo ovako, znači, Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog i čuvaj me na ovom putu od zlih duhova i zlih ljudi i daj mi snage da se izborim sa svim nepravdama i neprijateljima. Amin. To je nešto što svakodnevno koristim i zakrstim put dok vozim auto i ostalo. Pa hvala ti puno, stvarno, ovo je... Dobro, ovo je nešto malo drugačije, da. Tako je. Ja samo mogu da kažem da meni stvarno pomaže molitva u svakom trenutku i kada sam letela avionom do Crne Gore, let je trajao 50 minuta. Ja ne znam koliko puta sam izgovorila Oče naš, ali išlo je na repeat u mojoj glavi i stvarno sam se osjećala dobro. Evo ti ovaj kaže. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog i čuvaj me na ovom putu od zlih duhova i zlih ljudi i daj mi snage da se izborim sa svim nepravdama i neprijateljima. Koliko te je Bog sačuvao? 100%. 100%. Ne 90%, ne 80%, 100%. U svakom mom putu tu je i on, kao i svi moji sveci. Znači, tu su uvek. Kada treba, nema, znači. Kako ti komentarišeš taj moment da se ljudi uglavnom obraćaju Bogu i mole Bogu kada su na samom dnu? Pa to je problem. To jeste generalno danas postalo da kada nemate ko da vam pomogne, vi se molite Gospodu Bogu. To polaziš od sebe, ali tako? Polazim od sebe jer sam grešio, ali ja se sada molim i kada mi je lepo u životu, da mu se zahvalim na sve. Ali to je prava vera. To je prava vera. Ja se, evo, kao što sam i za ko se ona loše obhodi prema meni, ja sam upalio sveću i za to dete koje je nedužno i za nju. Koje je nesrećnim slučajem okolnosti to izazvao. Nema veze. Mi možemo da ratujemo ovako, ali ja nisam po tom principu zao da ti želim satrati. Ja se opet upalim sveću da to izađe. Pa to je ono što ima i... Pa ćemo mi voditi bitke ovako. Normalno. To želim da jedeš, ali ne za mojim stolom. Tako je. Da, to je sve. Baš tako. Da, kratko ćemo se vratiti na taj moment. Kada si ti tražio novac, tvoj novac, kada si tražio... Nisam tražio novac, ja sam tražio samo garderobu, a oni su mi spomenuli da mi neće dati ni novac. A konkretno se odnosi na tu jednu poruku koju si dobio odgovor. Da. Kada si pitao kada ću dobiti garderobu. Dobit ćeš K. Dobit ćeš K. Tako. Koji je bio tvoj odgovor? Ništa. Odgovorio sam im na Instagramu. Nije vaspitano od vas. Pa nije. Ja bih hvala da nama požga i kao neko, kao vrsni komentator, da nam prokomentarišeš pobednicu ovog posljednjeg evo. Anita, da. Pa očekivano je bilo. Očekivano je bilo, jer s jedne strane imali ste Anitu, a s druge strane imali ste Aneli. Imali ste Anitu kao neko koja je sa ne znam koliko godina, 17, 18, 19 godina rodila dete, odlučila da ostane majka, jel tako, po cenu da ostane sama sa detetom, tako mlada, a s druge strane ste imali Aneli, koji ste vidjeli kako i šta, čak i imala javnu kiretažu, jel tako bilo? Znači, vi ste odmah znali da će pobediti Anita. Jer narod će sigurno podržati devojčicu koja je odlučila da ostane majka, što je prirodni proces, nego ženu koja je izvršila kiretažu. A hotel Bajadera? Šta je sa hotelom Bajadera? Što hotel Bajadera? Pa i oni snimci su objavili da ide iz jedne u drugu sobu. Ne znam, nisam gledao. O, iz jedne u drugu sobu. Nisam ispratio. A si bio ti nekad u hotelu Bajadera? Nisam.
Nisi, jel? Ne. S druge strane, mnogi osuđuju taj moment, hvale što je sada sa Anđelom u vezi, ali osuđuju taj moment što je izdala maturu. Ma nije ona izdala maturu. Kako izdala maturu? Matura Repo rekla unutra, ja raskidam s tobom, neću da budem s tobom zbog one neke Mateje. Da. Devojka se udaljila. Izdala je to sa Matejom. Izdala je maturu. Pa sad ja ne znam šta se tu dešavalo, ja nisam stvarno ulazio ko je ko. Jer znate šta, danas imate mnogo tih na Instagramu, ne samo na Instagramu, na Facebooku, svuda, koji bi da se prikažu, pošalji neku sliku, nešto. Ja sam to rekao i stalno mojim prijateljima i bratu, kažem, slučaju se dopisujete na Instagramu te stvari, da šaljete slike i ostalo. Kaki danas ne možeš da dopisuješ, svi skrinuli tamo. Svi nešto hoće da te nameste. Znaš, kao da bi oni postali da li javne ličnosti ili prepoznatljivi u javnosti, da li da uđu u reality. Ljudi nisu svesni koliko je teško biti u reality. Ne možeš više ni bombicu da pošalješ zato što se drugim telefonom snima. Ma kakvi, odmah će, pa sad ti naprave prepisku da si... Pa to ti kažem. Pa to... Kako ti ne možeš ni bombicu? Ma ništa, poljubac, onaj. Da li se tebi dogodilo nekad da te neka devojka ucenjuje ili... Ne. Ne kažem da si radio, ali na primjer da te ucenjuje nečem što nisi uradio, nego je rekao, reći ću tvojoj ženi da si to. Ne, nikad nisam na to. A kako bi reagovao? Pa rekao bi donesi ženi šta. Ja nemam problem, donesi odmah. Istog momenta te molim, ako možeš doći. Da. Nemam ja problem, ljudi misle da sasvim suprotno meni da se ja nečega plašim, ja ne. Ako sam nešto uradio... Ili se samo dobro foliraš. Ako sam nešto uradio, ja ću javno reći ja sam kriv. Ja nemam problem. I na televiziji mnogo puta i u realitiju kad vidim da sam kriv, ja kažem kriv sam. Ali kad nisam kriv, onda nisam kriv. I onda teram do kraja. Da. I sada ovo posljednje, nisi kriv. Nisam kriv. I zato si povređena, ali tako? Pa kako ne bre. Ali stavim na noge sad. Ono, dolazi sve na svoje. Baš sam bio mnogo povređen. Da. Kako komentarišeš Anđela Ranković? Pa simpatičan momak, mislim, ono, Anđelo, ja ga i ne poznajem lično, ono što sam imao prilike da vidim na televiziji. Miran momak, simpatičan, nisam vidio da je nekog nešto mnogo vređao. Sad, ili ja nisam ispratio. Nekada ljudi vuku tu paralelu zato što si ti dosta po tim bio po noćnim klubovima, žene su te volele. Isto tako i o njemu pričaju, da tako imate neke kombinacije. Dobro, mislim, mlad je momak, može mu se. Ja kad sam imao 28 godina, ja sam imao raznih kombinacija. I to ne krijem, bio sam i sa ovom i sa onom, ja to ne krijem. To se zna. To se zna sve. Mislim, za neke se ne zna, ali tako? Pa, otprilike se u suštini sve sazna na kraju. Da. Da ti kažem iskreno, to što mi mislimo da se ne zna, zna se. To sve je Beograd, jedno malo selo. Kad pogledamo u suštini, svi se među sobom znamo i svi znamo. Jest. Da li je istina da si bio u vezi sa Natašom Šavijom? Nije istina. Nakon emisije u kojoj si gostovao kod nas, ti si komentarisao i taj sukob što se dogodio i što se dogodilo Nataši Šaviju, što je optužila Stefana Karića za nasilje. I nekako nakon te emisije dosta poruka nam je stigli komentara ispod da si ti upravo bio sa Šavijom. Ne, mi smo se družili, nikada nismo bili zajedno. Mi smo se družili to jedno vreme. Tako meni je prijalo to druženje, njoj je prijalo to druženje, ali nikada nismo bili u vezi ili se zabavljali. To je bilo davno, 2015. Više su se šalili. Šalalalala. Šalalalala. Nema čovjek treba se pomeriti sa ženom i da jeste, nećete sad reći sigurno. Kad je to bilo? Da, davno je to bilo. Davno, dobro. 2015. 16. Dobro. Da nije se Ivana još ni rodila tada, to je bilo... Ma još je ona bila mala. Ma da. Znaš kada je to je bilo. Da. Dobro, hoćemo na posljednju rubriku. Hoćemo. Posljednja rubrika za večerac, Show Blitz. Znači, pravila su takva na koje pitanje ne želiš da odgovoriš, lupaš taster. Dobro, sad odmah dobro. Ne, pa kad ti pročitam pitanje. Ajde. Inače odgovaraš što da ili ne. Dobro. Pre nego što pročitaš, da se zahvalimo prijateljima emisije Voda divna, zbog koje smo mi svaku emisiju tako divne. Da, predivni ste. Hvala ti, to ne ti si divan. Da se zahvalimo i da naravno podsjetimo se naše gledalce da uskoro kreće reality imanje na Hype televiziji. Kako to komentarišeš? Jedno čekam, ja volim to. Meni to jeste veliko osveženje, znaš šta, meni to deluje lepo. Ono kad gledam kako pripremate, jer ja sam sređivao sebi, ja imam na Ceru svoje imanje, ja sam to sređivao i mene to dosta podsjeća. Naprimjer, brat i ja pečemo i tata rakiju, vi ćete samo da pečete rakiju, jel tako? Ja volim to, pa ja sam... Porodične vrednosti. Tako je, ja volim to da vidim tu prirodu, to selo. Meni je žao što sela izumiru. Generalno, meni je žao. Da. I mnogi se čude kada vide... Ali mislim da će imanje dobro da služi, da narod vidi, možda se neko i vrati na selo da živi. Da vidi šta je propustio. Kao primer. Pa kako ne, pa ja volim, pa ima li šta lepše do one prirode? Pa kako ne, jutro, ja kažem, ono kad čujem čukove uveče pred spavanje, meni je to najlepše spavanje. A ja ujutro kad čujem petla ili traktor neki da prolazi, čujem ga, znači bukvalno traktor, da, petla bi gađala nečim. Mnogo rano, jer traktor neće proći toliko rano kako petak.
Koliko petova počne mnogo. Dobro, idemo na prvo pitanje. Da li si nekada pokušao suicid? Ne. Drugo pitanje, da li je pravi razlog razvoda sa Ivanom tvoj poročni život? Ne. Treće pitanje. Da li je istina da si nakon pobede nad karcinomom prodisao, a da te je Ivana gušila? Ne. To ne, nije bilo iskreno, ali nema veze, prosto ćemo ti treba za problem. 4. Da li je istina da si napravio dete jednoj reality učesnici koje nisi hteo da priznaš? Ne. I posljednje pitanje, da li je istina da ulaziš u reality? Znala sam, pa da, pa naravno. Božga i mi smo bukvalno telepatski pričali i pripremili ovo, mi smo tačno znali sve što ću da kažem, ali bukvalno. Dobro, jako sličan mentalni sklop, rekao bih. Ne. Apsolutno. Odlično. Hvala ti puno što si bio naš gost. Nećemo otkrivati da li ulaziš u reality, da ili ne, nek se pitaju naši gledalci. Hvala ti puno što si izdvojio vreme i došao ponovo kod nas, da mi se uvijek ispoštujemo odličnu saradnju. Naravno. Ja sad imam, za sam kraj, ja imam predlog da sledeći put dođeš sa bratom. Može. On je trebao danas da dođe ovde, ali nije došao. Nije loše. On je slobodan, je li tako? Morate njega to da pitate. Ajde da ne bude povijek. Pa meni će reći da je slobodno, dok se pitam tebe. Pitajte njega, ne bude ja nešto da sam ja rekao. Verujte mi. Znači, on je bolji nego ja za sve. Hvala ti puno. Podsjetili bismo naše gledalce da ukoliko ste propustili večerašnju emisiju sa Požgajem, koja je iskreno vrlo interesantna, uvijek je možete pogledati na YouTube kanalu Hype TV. Također se pratimo i na društvenim mrežama Facebook, Instagram, Threads, TikTok. Naravno, ne zaboravite ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS. Pratite nas i na kanalima WhatsApp, Viber i Telegram i vidimo se sljedećeg petka u 21 čas. Ostanite uz nas. Pa ne ide, razumeš? A mi večeras. Aha, mora, pa ide, jer ona je tako napisala. Može? A to je shop, ali idemo na posljednju rubriku za večeras, a to je Showbiz. Ko mi dođe kao gost? Biće... Ne, možeš to da radiš. Šta? Kucnite se, pošto sam ja kliknula ovim. Da. Dobro.